Nesavesni vozači koji svoje automobile parkiraju na trotoar, tako da nema mesta za prolaz pešaka, mogu biti kažnjeni prekršajnim nalogom koga izdaje komunalna policija. Za fizička lica kazna je 5.000, preduzetnik je 10, a za pravna lica 50.000 dinara. Ukoliko plate u roku od 8 dana, kazna je upola manja. Ovu akciju počeli su decembra, kažu u komunalnoj policiji. Komunalna policija je do sada za ovaj segment izdala 34 prekršajna naloga. U principu apeluje se i kroz sredstva javnog informisanja i na samom terenu apeluje se na naše sugrađane da jednostavno taj nivo bezbednosti podignemo na znatno viši nivo, jer je reč o praktično potpunom zauzeću trotoara, gde su ostali sugrađani primorani da koriste kolovoz ili neke druge, recimo eventualno zelene površine, čime ili znači narušavaju zelene površine, odnosno uništavaju zelene površine, ili sebe dovode u nebezbednu situaciju. Komunalci kažnjavaju i ukoliko je vozilo parkirano na pešačkom prelazu i svim ostalim površinama kojima se kreću pešaci. Ovu akciju će, kažu, nastaviti i u buduće, kako bi podigli svest vozača i povećali bezbednost svih građana.